Dobroveče. Istorija se ponavlja, rečenica koja se prečesto čuje na našim prostorima. Iako konteksti nisu isti, ipak imamo osjećaj da se budimo u danu mrmota. Protesti. Ovi poslednji traju gotovo dva meseca. Kriza na Kosovu. Ova poslednja ne jenjava 8 meseci od kad su srpski policajci, sudije i tužioci napustili kosovski sistem. Srbija na evropskom putu ponovo stoji. U decembru 2021. su poslednji put otvorena poglavlja u pregovorima. I sve teme, od korupcije, mržnje, kriminala, međuetničkih i međunarodnih odnosa do aktuelnog nasilja, u Srbiji se ponavljaju. Da li se osjećate da ste godinama u lavirintu i da izlaz sve dalje ili da ga nema? Dobra vest je da svaki lavirint ima izlaz. Pitanje je da li umemo da ga nađemo. I zato je naša današnja gošća u Marker razgovoru profesorka Dubravka Stojanović. Dobroveče, dobrodošli. Vi ste i koautorka izložbe koja se zove Lavirint 90-ih. Dakle, profesorka, šta istorija kaže? Da li mi kao društvo kroz lavirinte politike prečesto lutamo? Ili su neki i koji lavirinti kroz koje prolazimo malo zamršeniji? Dobro večer, hvala vam na pozivu i na ovom preteškom pitanju. Pažljivo sam slušala vašu najavu. Najkraći odgovor na to bi bio da se u stvari vlasti, i to nažalost kontinuirano, ne trude da rešavaju probleme, već samo otvaraju nove probleme i stare zatrpavaju ovim novootvorenim. Probleme je naravno teško rešavati pod jedan i drugo, vlasti su svesne da rešavanje problema je sporo, teško, da su mnogi posle toga ispadnu gubitnici i da se vrlo lako izgubi vlast ako samo te probleme rešavate. I ako ih primećujemo, ako ih zatrpavamo nekako, jel? Onda stalno otvarate nove probleme i stalno držite društvo u toj neprestanoj anksioznosti i u ovom lavirintu. Hvala vam na tom pitanju. Da, to je izložba Lavirint 90-ih postavljena u prostoru Miljenko Deret u Dobročinoj ulici. Upravo sa tom idejom i sa tim pitanjem, da li smo izašli iz lavirinta 90-ih, da li hoćemo da izađemo, da li umemo i zašto ne izlazimo. I zašto ne umemo. I zašto ne umemo. Dakle, to je upravo to pitanje i negde je lako odgovoriti zašto to vlast ne želi. Mnogo je teže pitanje zašto mi biramo takve vlasti, zašto se to ponavlja i evo zašto je vlast koja nas je dovela u tu situaciju koja je bila vlast 90-ih, zapamćena po najgorim mogućim, na primer, zakonima, zakon o univerzitetu ili zakon o informisanju, kako smo uspeli da ponovo tu vlast dovedemo i da je držimo na vlasti 11 godina. A da li vaša ideja je da ova izložba bude početak projekta koji bi rezultirao formiranjem regionalnog centra pomirenja, obrazovanje i buduće saradnje, neki muzej 90-ih? Ukazuje li to da mislite da je čitav region u izvesnom smislu zaglavljen u tom lavirintu 90-ih? Apsolutno. Ova izložba jeste regionalna. To su eksponati iz čitave bivše Jugoslavije. I svi imaju taj slični problem. A dodatni problem je u tome što svi drže svakoga kao taoca. I svako je svakome opravdanje. Kao pa ne možemo mi da raskinemo ako se Hrvati toga i dalje drže. Ne možemo mi da krenemo dalje ako je takva situacija i dalje na Kosovu. Dakle, to je jedna zajednička zamka koja više nego očigledno odgovara svim vlastima, jer su vlasti svuda iste kakve su bile i 90-ih. Tako da to je očigledno najbolji sistem za održanje vlasti i to je onda jedna zamrznuto stanje koje, kao što se i malo pre rekla, na neki tužan način odgovara i društvu. Dobro, ali restauracija nije ništa što je neobično u društvenim procesima, odnosno to vraćanje određenih ljudi na vlast, ali i činjenica da je društvo pristalo, dakle, pre da ponovo da vlast ljudima koji su bili u toj vlasti, nego da se suoči sa prošlošću, odnosno sa 90-im. Šta nam to govori? Naravno, za to ima mnogo razloga koji su i sociopsihološki, istorijski. Neke stvari zaista zavise od vlasti. Dakle, nevladin sektor, civilno društvo borilo se za suočavanje sa 90-im, ali su sve vlasti, pa i one posle 2000-ih, to
odbijale. Znači, dok to pitanje ne dođe na državni nivo, dok to nije državni program, mi ne možemo da očekujemo da će društvo samo od sebe postići taj nivo zrelosti. To su pokazalo u krajnjoj liniji i mnogo obrazovanije i razvijenije društva, na primjer Nemačko. Dakle, tek 30 godina ili 25 godina posle rata su se postavila prava pitanja. Gde društvo luta u svemu tome i zašto to čini, ja verujem da društvo osjeća i deo svoje odgovornosti. I to je nekako neminovno, jer je društvo, veliki delo i većina društva, glasala za Slobodana Miloševića. Znači, oni i pravila se da ne vidi ono što se dešava oko nas, trudila se da veruje da Srbija nije u ratu i da mi sa svim tim nemamo nikakve veze. I ovo zadržavanje tog stanja 25 godina ili skoro 30 godina po završetku rata je delimično ta vrsta prećutne saglasnosti, nećemo to pitanje dirati, jer imamo svest svaki pojedinac, dakle ne govorimo o kolektivnoj odgovornosti, ali svi ljudi koji su glasali, svi oni koji su taj režim podržavali, negde osjećaju sigurno vrstu odgovornosti za to, pa i njima onda bolje da se ne suoče sami sa sobom. Pa dobro, četvrt veka je sad prošlo. Jel? Za istoričare nije to neki dug period, ali da li sada mislite da su društva spremna da uđu u to suočavanje? Zašto četvrt veka kasnije pričamo o tom suočavanju sa 90-im? Pa sva su ta društva, u svakom slučaju od Hrvatske do Makedonije, možda Slovenije pokušava iz toga da izađe, sva su ta društva nekako u toj klopci nacionalističkog populizma. I tu se stvori ta neka i emotivna zavisnost između društva i vlasti, a boga mi i vrlo konkretna materijalna zavisnost. Jer populizam pre svega znači taj klijentelizam. Dakle, to su tipovi vlasti od HDZ-a preko Bosne. Evo sad vidimo šta se sve u Crnoj Gori raspetljava. Srbiju na prvom mestu tu imamo, koje su potkupila ta društva. Dakle, to su partijske države koje su svima po nešto malo dale i drže ih na to malo, od sendviča pa do, ne znam, posla za strinu, tetku. Pa i poslova velike. I velike poslove, da ne pominjem, ali govorim o onim najskromnijim dobicima, da tako kažem. I u tom smislu je partijska država najdublja korupcija društva. I svi stalno veruju da će nešto malo ipak dobiti, a da ko zna šta će biti ako dođe, ne daj Bože, vladavina prava, ako dođu institucije, ako dođe do promene vlasti. To je taj strah da je bolje imati taj minimum nego ući u ono što očigledno većinski deo društva doživljava kao veliku neizvesnost, pretnju i od čega ima strah. I to su vlasti uspjele. Ali da li sad 25 godina kasnije, odnosno to četvrt veka, evo gledate iza mene i delove izložbe, mislite li da sad, posle toliko godina, smo nekako spremni da eto, razumemo šta su svi ovi plakati koji su recimo sad u ovom trenutku iza nas? Pa, razni delovi i društva i posebno intelektualnih grupa pokazuju tu spremnost. Dakle, mislim da nikada nije postojala ovolika saradnja. Ni u jednoj Jugoslaviji. Dakle, vi imate književne festivale, evo počevši od Krokodila pa nadalje u cijeloj Jugoslaviji, gde ravnopravno nastupaju pisci iz svih delova bivše Jugoslavije. Oni se ovde objavljuju. Te knjige su među najčitanija. Ja mislim, takvu vrstu književne saradnje nikad nismo imali. Filmski festivali su nezamislivi bez regionalnih filmova. Pogledajte serije, sve su u stvari neka vrsta koprodukcija. Sportske lige su također zajedničke jer se pokazalo da su besmislene ove male i da nema prave konkurencije. Dakle, mi ne vidimo u stvari koliko je ta saradnja duboko u stvari ušla u društvo i koliko ona postoji. E sad, tu je problem na koji način nju dovesti na međudržavni nivo i konačno reći idemo sad da napravimo taj korak dalje. Da napravimo strelice u tom lavirintu. Da napravimo strelice iz lavirinta i nađemo izlaz. Ali dobro, verujem da 90. svako doživljava na svoj način i da je svako video drugačije tu izložbu, odnosno da ima drugačiji doživljaj i emocije. Koji zid lavirinta je za vas najupečatljiviji?
Pa, jeste, ovo je pre svega tačno da su utisci veoma, veoma različiti. Mi smo jako zadovoljni, to nismo očekivali da je 80% publike su mladi. Mi smo se plašili da će se to uvek držati u istim krugovima koji onako sve znaju. Ne, ovo su zaista mladi, znači da smo našli neki novi ključ da do njih dođemo. Odličan je dizajn izložbe, to moram da kažem, i to nam je radio kolega iz Zagreba, Dražen Grubišić, koji je vlasnik najpoznatijeg regionalnog muzeja, muzeja prekinutih veza, privatnog muzeja. Meni je lično najdraža soba, da tako kažem, soba koja se zove Sreća. Svaka soba ima svoje neko donekle apstraktno ime. Ona pokazuje koliko su ljudi bili srećni 90-ih, morali da budu srećni, pokušavali da budu srećni, jer život zaista traži negde uvek svoj put, ali je ta sreća toliko tužna istovremeno. Evo, recimo, mnogi se jako dugo zadrže ispred fotografije mladenaca u Sarajevu, u opkoljenom, opsednutom Sarajevu, koji trče ulicom, predivni su, srećni. Evo, to je baš ta fotografija, a ovo iza njih što se vidi je mreža protiv snajpera. Dakle, jedna užasna, nezamisliva situacija u kojoj su ovi dvoje mladih ljudi ipak se borili za svoju sreću i na taj način pružali otpor. Izborili se, ostali zajedno i dalje su u braku, imaju dve ćerke, piše sve u legendi. Ali evo, recimo, to su ti kontrasti koje smo hteli da pokažemo. Zašto ste skidanje petokrake sa gradske skupštine, recimo, 97. godine stavili u lavirint? Jesmo i tad negde pogrešno skrenuli? Pa da, to je bio prvi taj simbolički važan potez Zorana Đinđića kao prvog nekomunističkog gradonačelnika posle tih protesta 96. i 97. I to je bio takođe jedan od mitinga, to je bilo, okupile se desetine hiljada ljudi i alpinista je svečano skinuo tu zvezdu, original te zvezde na izložbi, zahvaljujući Muzeju Jugoslavije. Pa, hteli smo da pokažemo prvo sve te pale zvezde, dakle, te stare simbole koji su preko noći srušeni i nove koji su postavljeni, ali naravno da postavimo pitanje, ok, skinuli smo zvezdu, ali da li smo ikada razmislili o tome šta je ta zvezda značila i šta je značilo njeno skidanje. Dakle, hteli smo da kažemo da smo olako promenili, evo to je ta fotografija skidanja zvezde, da smo olako promenili imena preko 1000 ulica u Beogradu, da smo lako zamenili i zastavu, i himnu, i ove simbole po gradu, olako rekavši da je nama bio nametnut taj prethodni komunistički režim, ne razmišljajući dovoljno o podršci koju je on dubinski imao u društvu. To je bio autoritarni režim i nama se ti autoritarni režimi ponavljaju. Dakle, hteli smo između ostalog da postavimo pitanje zašto se ti režimi ponavljaju. Zašto nismo razmislili? Zašto nismo razmislili? Skinuli smo zvezdu, bacili smo je na takozvano đubrište istorije, a nismo razmislili kako je ona tako dugo tu stajala i kako su se neki drugi simboli isto autoritarnih ideologija vratili i evo ih tu još uvek. I sad, na izložbi su predstavljeni grafiti 90-ih. Ima vrlo duhovitih grafita. To je deo sećanja. Ali mi imamo u Beogradu sadašnjost kojima neki grafiti, murali pokazuju odnos prema toj prošlosti, odnosno prema 90-im. Onaj mural Ratku Mladiću koji je prekrečen tek kada su se dogodile ove dve strašne tragedije. I sam mural je naslikan mnogo nakon rata i već Mladić u Hagu. Već znamo tu sudsku istinu o tome šta se u Srebrenici dogodilo i nisu ga slikali saborci Ratka Mladića, nego neki novi klinci. Šta to nama govori? Tu je više tih strašnih nivoa u toj priči. Dakle, strašan je nivo pre svega da se on slavi u čitavom Beogradu. Dakle, imali smo mural, ali smo imali i čitav grad koji je bio ispisan njegovim imenom. Dakle, slaviti nešto posle ne samo sudske presude koja je nedvosmislena, nego posle najvećeg forenzičkog istraživanja
tih sekundarnih i tercijalnih grobnica gde je dokazano tih 8370 i nekoliko ubijenih ljudi koji su rekonstruisani i sahranjeni danas. Dakle, tu nema nikakve dileme oko broja i oko onoga što se desilo. Strašno je to slaviti na ulicama bilo kog grada, posebno glavnog grada. Strašno je što je taj mural bio čuvan na taj način da se njemu nije moglo ni prići više od godinu dana ili godinu i po dana, da su tu stajale straže koje niko nije mogao da skloni. Straže su dokazale da su one jače od države ili da rade zajedno sa državom. Iako je to tek neka obična privatna zgrada u centru Beograda, niti je Mladić s tim imao ikakve veze, niti, mislim... Naravno, ali bile su, to je najčuvaniji deo Beograda bio taj mural i nikomu ništa nije mogao. Na kraju su hapšene aktivistkinja Ida Ćorović i njena saradnica koje su bacale jaja, ne oni koji su ga crtali i koji su ga čuvali. I onda neverovatan preokret da je privedene sada... su u svakom slučaju, da nisu... Dobro, privedene su, ali u svakom slučaju to bilo naravno, jedan naravno. Izraz takođe toga da je to jedan antidržavni gest gađati jajima. I na kraju sada imamo opet neobjašnjivu pojavu da je on prekrečen sada posle ovih ubistava u školi koja se nalazi na 300 metara od tog murala i da je sada to moguće. Dakle, vi zaista je to, čak i ovo prekrečavanje, kako se to kaže, je poruka da iza toga u stvari stoji država i da sad to ne sme niko ponovo da naslika. Dakle, kako je moguća takva kontrola grafita? I oni koji se bave grafitima, kao što je recimo naš kolega i saradnik na ovoj izložbi, profesor u Ljubljani Mitja Velikonja, koji ima knjigu Politički grafiti, oni pokazuju nešto bolesno. Jer grafiti su subverzivna kultura. Ona je antidržavna kultura svuda u svetu. Tako je nastala. Kod nas je to postao mainstream. To je kod nas izražavanje državne politike. I to vam onda pokazuje taj ozbiljan problem društva koje više ne pruža otpor. Eva, da li imate čak i činjenicu da se veliki deo opozicije čuva da ne govori o tom nasleđu ratova, odnosno o zločinima, suočavanju sa prošlošću. Mislim, sigurno da oni to čine zbog rejtinga, ali je pitanje zašto im bi im osuda genocida u Srebrenici, opsade Sarajeva ili bilo kog zločina koji je činjen u naše ime tokom 90-ih urušio rejting. Mislim, ja to stvarno ne razumem, jer priznanje tih zločina je u stvari neka vrsta opravdavanja, odnosno skidanja kolektivne krivice. Dok god vi negirate te zločine, vi potvrđujete kolektivnu krivicu, jer onda kolektivno ne prihvatamo ono što su sudski utvrđeni podaci. I to je izuzetno opasno za svako društvo. Opozicija tu ima neku svoju računicu, ja je ne razumem, zato što mislim da srpsko društvo ne može da izađe iz dubokih problema koje ima dok se sa tim ne suočimo. Ali tu postoje i naravno neki opet istorijski razlozi, da skratim koliko je god moguće. Važno je imati na umu da je većinski opozicija 90. godine nastala iz nacionalističkih krugova. Dakle, program koji će na kraju preuzeti Milošević je bio program intelektualnih krugova, pre svega recimo udruženja književnika koji su počeli sa tim tribinama 80. godina pa nadalje. Akademija nauka, memoranduma. To su ljudi koji su stvorili političke stranke. Milošević je kidnapovao njihov program. On je došao mnogo kasnije, on je došao 87. kad je program već svuda bio u javnosti, kao egzekutor. I oni su, kao što dobro znamo, 90. godine proveli žaleći neprekidno zašto taj rat vodi Milošević. Oni bi ga bolje vodili, on ga ne vodi dovoljno dobro. Dakle, tu je bio problem sve do trenutka kada su izgubljena 4 rata i kada smo na kraju stigli i do NATO bombardovanja, kada se konačno neko zapitao kako smo stigli baš do tako niske tačke u sopstvenoj istoriji. Je li 5. oktobar bio strelica izlaska iz tog labirinta ili je i on bio jedan deo, u stvari sve opšte labirinta? Pa i on se pokazao kao jedan od zidova. Naravno, svaki od tih zidova u lavirintu vodi i ka izlazu, ali je pitanje kako ćete
kako ćete ga naći. I kao što svi znamo, već te noći 5. oktobra, Koštunica je rekao, nema diskontinuiteta. A mislio je pre svega na diskontinuitet sa nacionalnim programom i sa svim onim što su bile... U suočavanjem sa... I upravo sa suočavanjem sa prošlošću. I on se toga vrlo čvrsto držao i samim tim to pitanje nije postavljeno. Profesorka, pre 2 meseca Srbija je praktično začutala, odnosno jedan muk je bio. Pre tačno 2 meseca je došlo do nezamislivog nasilja, odnosno ubistva u osnovnoj školi Vladislava Ribnikara, gde je dečak ubio svoje drugare. Istoričari uvek razlikuju uzrok i neposredni povod za neki značajan događaj. To nasilje, dakle, nije nam se desilo 90-ih. Desilo nam se 25 godina kasnije. Masovno ubistvo u selima oko Mladenovca i Smedereva takođe. Iako verujem da je rano, možete li da pretpostavite šta je uzrok, odnosno šta će istoričari sutra pisati kao uzrok ovih tragedija? Mislim, neposredni povod je za druge struke o tome. Da, dobro, u svakom slučaju tu moramo da izdvojimo i ličnosti konkretno tog dečaka i ubice iz Mladenovca. Tu postoje neke očigledno vrlo ozbiljne patologije iza svega toga. Ali mi moramo da razmišljamo o tom društvu, jer to nasilje je na sve strane. To zna svako ko vozi u Beogradu. Evo, počnemo od iskustva svakog od nas ko vozi ili ko je vožen. Dakle, mi znamo koliko je opasno u beogradskom saobraćaju i koliko tu nasilja između vozača ili ako hoćete da se parkirate ili u bilo ko... Dakle, to su te male svakodnevne situacije iz kojih vi to vrlo jasno vidite. I onda je sasvim jasno da je vlast ta koja emituje taj govor, taj način. Vlast je sama počiva na tom nasilju, počevši od predsednika prema svim drugima. Dakle, to je način na koji oni vladaju. Dakle, Skupština je, recimo... Skupština je to mesto nasilja. Institucije koje moraju da budu upravo brana tom nasilju. To gaženje zakona, zakoni su ponovo tu da dovedu ljude u neke uređene odnose. Dakle, sve je to ovde srušeno i vlast neprekidno šalje tu poruku da je sve dozvoljeno. Naravno, nije svima sve dozvoljeno, ali su ljudi počeli zaista da veruju da se i oni sami mogu tako ponašati. E, i onda sada dublje na to dolazi jedno nasilje koje se širi preko obrazovanja. Mi smo se bavili mnogo i nastavom istorije i nastavom maternjeg jezika, gde vi vidite da nema nikakvog otklona od nasilja, naprotiv, da se nasilje kroz sve te tekstove stalno nudi kao rešenje. Bez obzira da li su to revolucije, da li su to ratovi, da li su to prevrati kojih je naša istorija previše ima, ali oni se predstavljaju kao neka vrsta rešenja. Tu nema otklona i jezik udžbenika je takođe vrlo nasilan. Dakle, to je školstvo. Pogledajmo porodice, pogledamo porast femicida, dakle, tog nasilja u samom domu. Dakle, i vi onda morate da razumete da jedno društvo koje je 40 godina u tranziciji, koje je od Titove smrti osjeća neku vrstu neizvesnosti, nesigurnosti kuda se mi to krećemo, šta će sutra biti, da li ću ostati bez posla, kako sa tom minimalnom platom. Dakle, to su užasne egzistencijalne nesigurnosti, da ne pominjemo ratove, sankcije, hiperinflacije, sve to što smo mi pregurali. I svaki od nas kao pojedinaca to ima kao jedan PTSP. Svi smo mi traumatizovani građani i neko pokušava i uspeva da to kontroliše, a neko to više ne može da kontroliše i to eksplodira onda i kao nasilje na stadionima i kao nasilje na ulicama. Evo, pogledamo, sa svakog vikend mi imamo neka ubistva u Beogradu, u drugim gradovima. Dakle, to je jedno teško oboljenje društva za koje je potrebno mnogo vremena, mnogo razmišljanja, stručne pomoći kako izaći iz te situacije. Sva društva koja su prolazila ratove to imaju, ali mi nismo iz toga izašli. Vraćam se na izložbu Lavirint 90-ih. Ona otvara ta pitanja i podstiče građane da o tome razmišljaju.
Ali da li smo mi uopšte krenuli u nekakvo suočavanje sa tim što nam se desilo pre dva meseca? Jesmo li uopšte kao društvo, imate li utisak da smo uopšte krenuli u suočavanje sa tim tragedijama? Pa u stvari nismo. To se desilo, to je zaista svi se sećamo tog šoka. To je stvarno nastupila jedna paraliza društva. Ovo što kažu protesti, sve mora stane i sve jeste stalo. Zaista, zato što niti igde u Evropi ima takvog iskustva. Pa čak i ova američka iskustva, tu dođu uglavnom bivši đaci pa ubijaju. Oni su uglavnom punoletni pa dođu. Imaju bilo je, više da, bilo glade. Je maloletnik, ali redko bilo je maloletnik, ali retki su ovakvi slučajevi, zaista. I onda kad vi vidite da ga je taj otac obučavao, da je to sve moglo da prođe u toj streljani, da su oni puštali tog dečka sa 12 godina da vežba to pucanje, jer je njegov otac poznati lekar. Dakle, to su sve stvari koje pokazuju da nemate nikakve prepreke u ovom društvu, da se stvarno ne zna šta je dobro, šta nije dobro. I kad dotle dođete, onda je to izuzetno opasno. I onda zaista kako iz ove strašne traume izaći. Možda su deca iz tog odeljenja ili deca iz ribnikara imala stručnu pomoć, ali društvo nije. Mnogo se govorilo, ali ne vidimo šta se dalje radilo. U tom smislu su protesti stvarno lekoviti, jer oni podsjećaju stalno na to. Ja mislim da nema tih protesta, da to više niko ne bi pomenuo. Pa, ali i ti protesti, dakle, oni traju sad već skoro dva meseca. Građani jesu ustali protiv nasilja, ali nekako kao da smo se, da su se vlasti i opozicija našli u pat poziciji, koju ni jedni ni drugi ne popuštaju. Vlast neće da ispuni zahteve protesta, opozicija neće da razgovara dok se zahtevi ne ispune. To neki novi zid u lavirintu koji dižemo i, mislim, je li to opet negde pogrešno skrećemo? Pa, nije lako sa ovim tipom vlasti. Odmah se razumemo, ja ne želim da opravdavam opoziciju, ima ona svojih, naravno, odgovornosti u svemu tome, ali ovo je neka vrsta pihtijaste vlasti koju vi nemate s koje strane da uhvatite. Dakle, vi nemate institucije. Prema tome, vi kroz institucije ne možete ništa. Opozicija je tražila da Skupština o tome raspravlja i mi vidimo... I evo rasprava. I evo raspravlja. Dakle, vama je onako jasno pokazano da, znači, institucionalnog puta u rešenje krize nema. S druge strane, vlast je takva kakva je, autoritarna ili možda čak već i totalitarna, i ona, dakle, ne sluša svoje građane. Ona, takav tip vlasti, na nju uopšte ne utiču pozivi građana, niti na nju bilo šta utiče. Ona živi u svom svetu, ona ponavlja svoje floskule i ona je svesna... Da se vlast bira na izbori. Ona je svesna da svako malo popuštanje ruši tu njenu lažnu piramidu moći. O tome se radi. Dakle, ona, nije ona da ne vidi te građane. Ona vidi, to nju jako boli. Ja sam sigurna da je Vučiću vrlo teško, jer je on taj psihološki profil, on ne može to da podnese. Ali on je svestan da i malo davanje, malo popuštanje u stvari njega suštinski ruši. I to je jedna sada situacija iz koje je zaista teško videti izlaz. Dakle, šta sad, predložiti nasilje za proteste koji su upravo protiv nasilja? Koji je sad taj put? Vlast čeka za ljudi umore, da odu na more, da nema više te brojnosti. Srećom, građani su vrlo uporni, ali je jasno da je sada tu potrebno da dođe do nekog trenutka kada će se to pretvoriti u stvarni političku promenu. Posle prvobitnog prebrojavanja na tim protestima, sad svi tvrde da broj nije važan i da poštuju građane. Da li je ipak masovnost to što je značajno kad su ovakvi događaji u pitanju? Pa masovnost je vrlo značajna, pre svega zato što naravno to više plaši vlasti. Tu nemamo šta da pričamo. Jasno je da kad vlast vidi 100.000 ljudi, da im nije isto. Dakle, to je sigurno drugačije. Ali ono što kao učesnica protesta mogu da kažem, drugačije i za same učesnike. Dakle, taj osjećaj moći
koji imate kad vidite tu beskonačnu reku ljudi je nešto što jako oslobađa i što jako daje snagu svakom pojedincu i svakom ko u tome učestvuje. U tom smislu je vrlo važno što se to proširilo na skoro 30 gradova u Srbiji. Tako da mi ne možemo da govorimo samo da li to slabi u Beogradu. Ono što je za mene lično mnogo važnije, to je što se to proširilo po Srbiji. To je jako dobro ako je to uradila i organizovala opozicija ili grupe građana ili već stranački odbori. To je najvažnije jer je mnogo teže u malim gradovima nego u Beogradu i to širenje protesta je nešto što je zaista važno. Vi ste pratili, učestvovali u brojnim protestima od 90-ih. Neki su bili uspešni, neki manje uspešni. Kuda vam se čini da vode ove proteste? Pa evo, upravo na prethodnom pitanju sam već razmišljala, htela sam čak da kažem nešto što zvuče potpuno strašno, ali ajde reći ću i to, da ja imam utisak da je Vučić bio tu 5. oktobra, za on ne bi povukao. Zato što se on, između ostalog, i psihološki razlikuje od Miloševića. Jer ovako, ako se zaista setimo od prvih protesta, a bila sam na prvim protestima, to je bio 15. jun 90. kad je opozicija, odnosno ta tek stvorene stranke, tražili slobodne izbore, recimo. I kada je, recimo, profesor Mićunović ispred televizije dobio batine, na primjer. Eto, to su bili prvi. Milošević je ipak na kraju dao te izbore. 9. maj je bio uspešan. Smenjen je Mitević posle 2 dana, direktor televizije, da kažem građanima, tadašnjeg RTS-a. Mitević je smenjen posle 2 dana što su studenti zauzeli Terazije. Dakle, Milošević je u tom smislu bio daleko racionalniji ili je možda bio imao više samopouzdanja u svoju vlast nego što to danas ima Vučić. Vučić dobro zna da bi popuštanje, na koje on inače psihološki nije spreman, njega ozbiljno ugrožava, a Milošević je sebi davao taj prostor. I on je na kraju, posle silnih protesta 3 meseca, priznao izbore, lokalne izbore 97. i ti izbori su onda na kraju doveli i do pobede 2000. Ali koliko su onda zahtevi protesta u stvari ono što je važno, što je ključno? Jer evo kažete, smena Mitevića, izbor i priznavanje rezultata izbora. Koliko su onda ti zahtevi? I ovi zahtevi su politički, to nije sporno, mislim. Ali stalno slušamo, to su građani tražili, a ne političke stranke. Iako bi one trebalo da vode politiku, jel, odnosno da na kraju i preuzmu nekakvu odgovornost. Koliko su ti zahtevi u stvari nešto što je ključno? Pa, uvek je problem kad imate mnogo zahteva. Evo, baš sad i mene da pitate tačno koji su svi zahtevi, ja bi sigurno bar jedan zaboravila. Dakle, to je u startu problem. I drugo, mi svi znamo da sve zavisi od Vučića i u tom smislu svi ovi građani imaju jedan zahtev. Vučić odlazi, dakle, to se tako zove u stvari, to je taj zahtev. Ali svi znaju da opet on neće otići i svi znaju također da zahtev ne može biti izbori. Dakle, potrebno je svi ovih mnogo zahteva koji postoje da se ispune da bi ti izbori uopšte bili koliko toliko ravnopravni. Dakle, vi ne možete imati ravnopravne izbore u ovom trenutku. To hoću da kažem. Dakle, vlast je tako neuhvatljiva i razliva se na sve strane po tom političkom terenu da vi ne možete ni zahteve da postavite. I to je teško. Evo, ajde razmislimo mi kako bismo formulisali ubitačna 2 zahteva koje bi uvek svi znali. Teško je, zato što je da bi se oni ostvarili potrebno skloniti i Pink i Happy, dakle, s tim nakazama i sa tabloidima. Vi ne možete ići u političke pregovore s tim režimom. Pa da li, evo, novinarski izveštaji su od uvek bili legitiman istorijski izvor. Kako će istoričari uspeti da shvate neki budući ono što se u ovom trenutku događa ako koriste izvore iz medija? Bukvalno imamo podeljenu tu sliku. Nije samo podeljeno društvo, podeljeni su mediji kao sa nekim rovovima između. Pa jeste, naravno, i oni produkuju tu polarizaciju. Istoričari uče kako će da čitaju izvore i oni su upravo
I najbolji izvori su oni koji hoće nešto da prećute. Istoričari su obučeni da nađu upravo to prećuteno, tako da se za njih ne brinem. Ali se brinem za građane, zato što ovo svesno polarizuje društvo i režim sam svesno u stvari ide u nasilje. Ma idete u nasilje čim ukinete institucije i medije. Dakle, vi ste ukinuli mogućnost normalne komunikacije i vi nemate onda drugi kanal za komunikaciju sa građanima ili sa opozicijom, osim u stvari nasilja. Nasilna vlast tera i drugu stranu na nasilje i to je opasno. Stiče se utisak da u odnosu na 90. imamo još jedan još jednu ozbiljnu razliku. To je, evo, recimo, više od 1000 članova akademske zajednice podržalo je proteste. Pak vrlo mali broj tih ljudi govori. Za razliku od 90-ih, kada smo slušali profesore univerziteta i na jednoj i na drugoj strani, pa i neke vaše ove cenjene kolege su bile, recimo, opravdavali ratove, ali mi smo imali, nekako mogli smo da ih slušamo. Sada tih ljudi, vrlo, odnosno vas, vaših kolega, vrlo malo ima. Šta se dešava sa tim najobrazovanijim ljudima, s tim ljudima koji bi trebalo da budu autoriteti? Dobro, tu ima sigurno mnogo stvari i verovatno mnoge kolege misle da i onako to ništa ne vredi i zašto bi sad oni gubili vreme i eksponirali se. Ne ulazim u njihove razloge, ali ono što mene više brine, to su studenti, to je cela akademska zajednica. Da. Znači, dobro, sad su se studenti pojavili, ali to je opet neuporedivo sa onim što smo mi imali 90-ih. I pre svega od 68. pa nadalje, mi vrlo dobro znamo da nema pravog protesta bez bojkota, bez studentskog bojkota. Dakle, studenti u junu od 68. pa preko svih demonstracija 90-ih godina su bojkotovali nastavu i pre svega ispitne rokove. Dakle, dok nestane univerzitet u tom smislu, u stvari druge stvari nekako mogu da prolaze. E sad, ono što se promenilo, ja neću da govorim protiv mladih generacija, nego promenio se način studiranja. I to je, mislim, bitno doprinosi. Jer od kada je bolonjski sistem studiranja, ti studenti imaju po 10 ispita u junsko-julskom roku. Oni ako to ne daju, oni će nešto morati da prenesu. To što prenose pod jedan košta i košta mnogo, ili će pasti godinu što košta još mnogo više. I to je vrlo važan moment, taj ulazak tržišta ili neoliberalne ekonomije na univerzitet. Mi smo nekada na filozofskom fakultetu po roku imali jedan ispit. On je naravno bio ogroman, morali ste da pročitate 50 knjiga. Ali vama više manje kao studentu bilo sve jedno da li ćete ga polagati u junu ili ćete ga ostaviti za septembar i bili ste slobodni u junu da blokirate univerzitet. Oni to zaista danas ne mogu. Ne mogu jer će morati da se vrate kući, jer neće dobiti dom, jer roditelji to moraju... Mislim, mora da se zna i ta dimenzija. Dobro, postoji i ta velika razlika da 90-ih smo ipak imali sankcije, ipak se mnogo teže živelo, nešto se ipak drugačije žive i činjenica je da su mladi ipak produkt tih 90-ih i mi kao njihovi roditelji jesmo nekakav produkt tih 90-ih. Znači, koliko mi od njih uopšte možemo da očekujemo da se pobune i da traže nešto bolje, ako za to bolje suštinski i ne znaju. Pa da, i mi smo ih razočarali. Evo, mi smo skoro 2 godine na Filozofskom fakultetu držali tu tribinu Nije filozofski ćutati. Drago mi je kad uvek, evo i ovde se vidi, kad vidimo taj plakat. I najmanje je bilo studenata na tim tribinama. I stalno smo ih pitali, pa dobro, zašto ne dolazite? I uvek su odgovori bili slični. Nema nade, vi ste nas razočarali, niste uradili ono što je trebalo, niste nam napravili dobro društvo i mi se pakujemo i odlazimo odavde. Dakle, to mi nismo imali 90-ih. Mi smo 90-ih imali tu nadu i mi smo verovali da će odlaskom Miloševića biti moguća drugčija Srbija. A njima smo ostavili u nasleđe nešto gde te nade nema. I mislim da je to ključna razlika. Dakle, mi smo uvek živeli u nekim poluutopijskim sistemima od
od Jugoslavije kao utopijske zajednice do socijalizma koji će se desiti. Dakle, stalno smo čekali nešto što će se desiti i negde i verovali da će od toga biti moguće. Oni tu nadu više nemaju. To nije stvar samo Srbije, to je naravno i globalna pojava. Dakle, mi prvi put, to govore recimo svetski antropolozi i za Sjedinjene Države, mi prvi put imamo generacije koje žive lošije od generacija njihovih roditelja. To se nikada nije desilo od 19. veka. Uvek je naredna generacija, bar što se tiče standarda ili nivoa obrazovanja ili načina života, dužine života, zdravlja, živela bolje od generacije svojih roditelja. Sad je prvi put to lošije. I onda bi trebalo da se očekuje da se u nekom trenutku pojavi i nekakva pobuna protiv tako nečega. Pa trebalo bi, ali se pokazalo da se vi ipak bunite onda kad imate nadu i kad imate očekivanje i kad je to očekivanje realno. Kao da smo došli do tačke da su sve utopije umrle. Ali ako učimo iz grešaka, ajde, moramo nekako da učimo iz nekakvih grešaka, te 90. počele su padom Berlinskog zida, kad smo mi umesto ujedinjenje ušli u ratove i raspad zajedničke države. Danas smo opet mimo tog dela sveta čiji deo želimo da budemo i po tvrdnjama zvaničnika želimo i da pripadamo tom delu. Zašto je to tako? Otkud takav odnos, recimo, prema Rusiji? Pa dobro, to se velikim delom, naravno, propagandno i širi i nameće. Tu je Happy televizija koja je sa nacionalnom frekvencijom toga gledana. Ona je potpuno, ona je ruskija od ruske televizije. Dakle, ona ima neprekidno, vrlo jasan propagandni program. To govori predsednik, on stalno govori o onima koji nam nameću, o Zapadu, koji nas muči. Dakle, to je sa svih nivoa i na sve moguće načine tu prisutno. E sada, tu naravno postoje i neki opet dublji istorijski razlozi. Jasno je da pripadanje toj Evropi, ulazak u tu Evropu, znači mnoge zahteve koje mora da ispuni ta vlast. Znači, za početak, to znači da mora da se smanji korupcija, da mora da bude vladavina zakona, da pravosuđe mora da radi. Dakle, drugim rečima, ulazak u Evropu se ni na koji način ovim vlastima ne isplati. Ali trebalo bi da građanima upravo treba ovo što ste sad pomenuli, a kad je u pitanju ta spoljna politička savezništva, tu nekako i sami građani lutaju, istraživanja pokazuju da veliki deo građana ne bi uveo sankcije Rusiji. Pa ne bi uveo sankcije Rusiji da građani veruju da nama Rusija štiti Kosovo, što je posebno apsurdno. Dakle, vi imate sada Rusiju koja je na svetskom stubu srama i očekujete da će zemlja u takvo jednom položaju svetskog parije vas da brani i da štiti. Dobro, ona ima taj veto u Savetu bezbednosti, ali nije sve samo u tom vetu. Dakle, tako nerealna spoljna politika, a kao izigrava da je realna i da je racionalna, je stvarno nešto što vam pokazuje jedan vrhunski amaterizam vlasti, a onda i svih građana koji tako nešto mogu da uopšte prihvate. Ali, naravno, tu su i dublje veze. Mi smo se bavili 19. vekom. Istorijske su to veze, ali ne na tom nivou da su građani ikad išta znali o Rusiji. Evo, ja sam sad vratila na neke podatke koji pokazuju da u 19. veku oni u vreme najvećeg prijateljstva sa Rusijom, krajem 19. veka, niti su čitali ruske pisce u Narodnoj biblioteci, niti su gledali u Narodnom pozorištu predstave po ruskim piscima. Zato imamo vrlo konkretne statistike koje to dokazuju. Znači, mi nikada ništa nismo mnogo znali o Rusiji. Da, ali sećanje, to kolektivno sećanje je u stvari nešto što izgleda u ovom trenutku stvara i ta savezništva. Pa stvara, ali tu je negde i to prepoznavanje da Rusija ima tog autoritarnog vladara, svemoćnog, kakvog i mi imamo. Dakle, tu su te neke dubinske veze političke kulture, mnogo više nego kulture. Da zaključimo ovaj razgovor i pozivom koji ste uputili građanima da sami dopunjuju izložbu 90-ih, dakle, ova sećanja razna koja imamo, kako, kada, gde.
Pa evo, ta izložba je, znači, Lavirin 90-ih u prostoru Miljenko Derat, radi petak, subota, nedelja, ponedeljak od 12 do 8. I zaista, mi smo ostavili otvorena pitanja i ta izložba je pre svega upućena na emocije građana. Dakle, ona nema ambiciju da ispriča 90-te, nikako nema ambiciju da da zaključke, ima ambiciju da postavi pitanja, da ljude podstakne da razmisle kako smo stigli do tako niske tačke i da pre svega se emotivno vrate na to vreme i da konačno osete saučesništvo, saosećanje i tu čuvenu empatiju sa žrtvama pre nego što se to desi, a mislim da mi ne možemo da krenemo dalje. I taj muzej 90-ih biće deo i njihov, odnosno njihova sećanja će biti deo tog muzeja 90-ih, ako ga bude, nadamo se da hoće. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Gošće Marke razgovora bila je profesorka, istoričarka Dubravka Stojanović. Ostanite uz Insider.